Evo šta me interesuje, pa ću da vas pitam šta se trenutno. Šta nama u ovom trenutku odgovara? Šta je za nas najbolja solucija, najbolje rešenje, a šta najgore? Pa znate kako, mi uvek kažemo, svaka varijanta koja omogućava opstanak radnih mesta i proizvodnje pre svega, znamo da je... Vi ste počeli, država da... Da, nam je, tu je nekoliko varijanti bilo, to je jedna varijanta, dakle da država kupi praktično firmu nazad, u toj relaciji, kažem, neće izgubiti finansijski ništa, to smo evo sad i pokazali. E, statusno pravno, da li je to moguće? To bi trebala ova komisija, odnosno radna grupa pravnika koja je formirana, odnosno bit će formirana, done odluka na toj komisiji da se ta radna grupa formira, ona bi trebala da da odgovor na ta pitanja. To su ipak neka pitanja već na višem nivou i to ta radna grupa od nekih pravnih eksperata treba da razmotri da li je to moguće, u kojim opcijama i da nakon toga stupi u kontakt. To ovi pet ministara što su formirali? Pet ministara, da, zaključak te komisije da se formira ta radna grupa. Ja nemam potvrdu da je ona formirana. Ja sam prošlog ponedeljka tražio informaciju iz SIEPA da li je to donet zaključak da se ta radna grupa formira hitno ili ne. Rečeno da je treba da se formira hitno. Da li je formirana, ne znam. Kažem, ona bi trebala da razmotri te opcije, proveri sve aktivnosti koje da li je to moguće, pod kojim uslovima i da onda stupi u kontakt sa stečajnim upravnikom, jesi li firma naša kupuje stečajnog upravnika. Dakle, to je jedna varijanta. Druga varijanta na čemu ministarstvo već radi, to je pronalazak novog investitora. Zaduženi su konkretno tamo ljudi u ministarstvu koji traže iz baze investitora ili iz nekih kontakata koje država ima. Međutim, mi znamo da taj postupak traženja investitora nije ni lak, ni brz. Tako da... A šta je najgore? Daleko bilo. Pa najgore je da se desi da ili se otvori stečaj u našoj firmi ili da stane proizvodnja iz nekog razloga, nemogućnosti daljeg servisiranja obaveza i prema radnicima i prema državi i prema energentima. Dakle, onda nastaje totalna neizvesnost. Mi nadamo se da do toga nećemo doći i zbog toga uporno i u svakim dopisima, kontaktima insistiramo na rešavanju ove krize što pre, znači da se postavi, da se odredi rešenje koje je održivo, koje će biti pravno moguće i da onda svi zajedno krenemo da to rešenje, odnosno tu varijantu, što pre realizujemo, čime bi se prvo stekla sigurnost u samoj fabrici, kod samih radnika, kod kupaca sa kojima treba se ugovoriti u poslu za novu sezonu, onda bi sve bilo mnogo lakše.